ovako nastavi da razmišljaju kreatori tog novog svetskog poretka ili globalisti ili ljudi koji misle da mogu da osvoje svet dolarom. Dakle, ne može se zlom protiv zla i ne može se terorizmom protiv terorizma. Moraju se naći neki drugi metodi. Mislim da oni to nisu... Na ovoj fotografiji, dobro, dakle, fotografiji broj 1, nalazi se vaša jedna knjiga. Vi imate više knjiga, je li da. Tako? Pa ja imam, ovaj Neokortikalni rat je bila prva knjiga iz te oblasti, zatim je usledilo drugo izdanje te knjige i onda bila je treća, Satana se više ne krije, pa Skriveno misleno oružje i poslednja knjiga je Rat svih protiv svih. Dakle, ima pet knjiga u kojima se govori i o uticaju na ljudski mozak i o načinima da se utiče na svest ljudi. Dobro, pogledajmo fotografiju broj 2. 7 slika, super televizije, fotografija broj 2, večerašnji gost, profesor dr. Svetozar Radišić. Ovo je? To je jedna slika odluka, koja... Odluka, je li tako? To je slika iz Zadra. Znači, završio sam Akademiju protivvazdušne odbrane u Zadru i ona najbolje pokazuje koliko je vremena prošlo od ulaska u uniformu. Dakle, to je negde 72. godine. Gde ste mislili u tom trenutku da šta vas sve čeka? Pa da li je to otprilike bila, da li ste očekivali da ćete proći u vojsci i uopšte u životu kao vojnik tako kako ste prošli? Pa znate šta, zanimljivo da ja nisam imao neke ambicije da nešto posebno uradim u vojsci, iako mi se dogodilo da sam imao prilike da postignem jako mnogo. Mislim, i to što sam uradio, to je za mene prava mera za ono što je trebalo da dobijem u vojsci. Prvo, toliko dugo školovanje je retkost. I to školovanje u institucijama kakve ne postoje u civilstvu. Dakle, od te vojne akademije protivvazdušne odbrane u Zadru, četvorogodišnje, pa posle komandne štabne akademije, posle diplomskih studija, ratne veštine, magisterijuma, doktorata, ruskog jezika, informatike, engleskog jezika, sve sam to u vojnim školama završio. Mislim da bi retko ko ima tu priliku da mu se to sve besplatno da. Dakle, imao sam lepu karijeru, prošao sam lepe garnizone, zanimljive dužnosti, tako da nemam ništa da se požalim. Ono, kad mi neko kaže kako nisi uradio nešto više, onda kažem pa nisam ništa više uradio nego to, toliko koliko je potrebno za ovo što sam postigao. Nisam ja nešto očekivao posebno. Tu kad se govorilo o činovima, onda smo, nama je bilo velika stvar da neko postane pukovnik, zato što je pukovnik poslednji stručni čin, a generali su već političke dužnosti. Znači, ako nisi podoban, nećeš sigurno biti. Nema šanse. Nema, to ni u jednom sistemu na planeti ne bi neko postao general, ukoliko to državna vlast ne smatra da treba bude taj oficir. Taj određen broj generala. Da li je tu, postoji određen broj generala kao, recimo, u Francuskoj akademiji nauka, ima 40 i nešto i nema više? Pa oni imaju različit sistem od nas. Mi smo imali mnogo više generala nego što je bilo potrebno i u onoj prvoj vojsci. Jednom priliku sam govorio o tome, ukoliko sam bio vojske, znači bio sam i JNA u vojsci Jugoslavije i vojsci Srbije i Crne Gore, bilo je uvek više generala nego što je potrebno za to, zato što su oni odlučivali o tome koliko generala može da bude. Mislim, tako da je bilo nelogično da ih bude manje. A onda je došla ta vojska Jugoslavije koja je bila u prvom periodu baš paradoksalna, jer su ostali malte ne sa istim brojem generala kao u Jugoslavijskoj narodnoj armiji. Očekivali smo da će to vrlo brzo da se smanji u odnosu na brojno stanje. Dakle, i od tada, od vojske Jugoslavije, to znači tamo negde 91. godine, pa na ovamo, mi smo neprestano pokušavali da smanjimo i brojno stanje vojske, da napravimo efikasnu vojsku, to se zvalo i transformacije i reforme i tako dalje. I evo sad ćemo konačno imati vojsku koja priliči bar brojčano našim mogućnostima. Ima jedna pesma, hit pesma svoje vremena bila, Joe Cocker imao tu pesmu, uz malu pomoć prijatelja. Ovde nam pomažu raznorazni. No, dobro, idemo na fotografiju broj 3.
Fotografija broj 3 je trenutak kada ste vi gardista. Znači, to je nešto što je san mnogih ljudi da dođu u elitnu jedinicu. Ja sam otišao najdužim putem do garde. Prvo mi je nuđeno u akademiji da postanem gardista, da odem na Brione, pa onda su hteli da me zadrže u Zadru i na kraju ja sam otišao preko Rume i Novog Sada u gardu. Već sam tada bio komandir baterije i ovo kada sam tu na slici, to sam bio zamenik komandanta diviziona u gardijskoj brigadi. Taj divizion je bio zanimljiv jer mi smo uspevali da zamenimo i pešadince u mnogim elitnim funkcijama. Recimo, divizion je čak bio i postrojavan za dočeke na aerodromu. Dočekali smo jednom prilikom i kralja Nepala, što je vrlo zanimljivo da je divizion postrojen umesto pešadinskih jedinica, jer su bile jedna na terenu, jedna na straži. I oni špaliri koji čuveni oko smrti predsednika Tita 4. i 8. maja 1980. je divizion postavljao i poslednju stražu u Užičkoj 15. je divizion PVO u gardijskoj brigadi. Ja sam tada, znači, bio zamenik komandanta, posle sam još 6 godina bio komandant. Tu bilo posebnih priprema za tu poslednju počasnu... Pa ja mislim da je, ako je nekad se znalo što je elita, onda je to bila ta gardijska brigada. Dakle, mi smo bili potpuno elitni. Ne samo što smo imali tu značku koja više nikad nije na taj način sjela na grudima oficira, nego smo bili i lepo opremljeni i tada smo, valjda i država je bila najjača u to vreme. Mi smo zaista bili predstavnici te države. Znam kad je Tito umro da je Pertini po sledećem dolasku u Jugoslaviju rekao, pa šta ste vi to dočekivali, Tita ili vaše goste? Kaže, vi dok je bio Tito živ, onda smo mi bili ugošćeni kako treba i sve počasti imali, ali čim je nestao Tito, nestali su sve i počasti. Onda smo morali ponovo to da uvode. Prvo kažete mi sad, upoznati ste verovatno i sa situacijom sad u vojsci Srbije i Crne Gore. Da li postoje ovakva jedinica, da li je ona brojčano takva, da li je pripremljena, ako nije vojna tajna, pitam. Pa nije vojna tajna, mislim da je jedina razlika u materijalnim mogućnostima. Mislim da će biti, proći će još dosta vremena da garda dođe na onaj nivo materijalnih mogućnosti koji smo mi imali u to vreme. Mislim, od tepiha pa nadalje. Da, tu se video sam rasprodaje se vozila, rasprodaje se... Pa da, znači, prosto ne može da bude. Mislim, eto, baš ta vozila, ako pogledate kakva smo vozila imali u svom parku i odakle su te sva vozila, to je neponovljivo, a pretpostavljam da neće biti ni na isti način pristup izvršenju takvih zadataka u buduće vreme. Jeste malo nostalgični? Pa nostalgičnost... Naravno, mislim da svaki normalni čovek mora da bude... Ne pitam za jugonostalgiju, pitam baš nostalgični za taj period u svom životu. Pa mora da... Pa to hoću da kažem. To je naš period svih nas. Dakle, nije to pitanje jugonostalgije i odnosa prema drugim narodima, nego je i pitanje prema nekom vremenu kada smo svi bolje živjeli i nismo bili ugroženi. Dakle, postoje jedan period u našem zajedničkom razvoju i življenju kada smo imali priliku da budemo najbolji. Ja se sećam kada sam, pošto sam protivionac, spremao jedinice toliko kvalitetno da smo redovno obarali metu ili dobijali ocenu 5.00. Onda sam rekao da bi bilo dobro da sve evropske zemlje daju svoju jedinicu u PVO i da odemo na jedan poligon i da pokažemo ko je najbolji u PVO. Ja sam siguran da bi mi tada pobedili. Posebno što sam bio i u drugim armijama i video sam kakav je njihov odnos prema izvršavanju zadataka. Mi smo imali armiju, ono o kojoj mi pričamo da je neka četvrta ili šta ja znam kako rangirana, najbolju u jednom smislu koji ne možemo da razumemo, a to je da smo se zaista ozbiljno odnosili prema svojim zadacima, naročito u nekim jedinicama. Dakle, ja sam možda srećao da budem baš u tim
jedinicama koje su bile izvanredne, jer pazite, protivvazdušna odbrana je već elitna jedinica. Sve PVO jedinice su elitne jedinice u odnosu na druge rodove. Ne mogu se porediti, kao što je recimo avijacija je specifična, pa mornarica je specifična. Vi kad odete na jedan brod ne možete da verujete koju moć ima taj brod, naročito kad je nov brod i kad ima se one resurse koji su predviđeni. To su nevjerojatno snažni sistemi, a tada smo, recimo negde do 1985. godine, kada smo se redovno naoružavali, izdvajali dovoljno novaca za savremeno naoružanje, mi smo zaista bili elitni. Jer smo mogli da odgovorimo svih zadacima. Ja sam bio recimo i u tim bromovima, tim baterijama raketa obala more, zato kažem brom. Ovo je to nešto drugčije zove brom. Da. Dobro. Ali znači, brom sjajni... znači brod? To je, znači, brodska raketa obala more. I dobro smo stajali. I onda da. Nam se desilo... A posebno što smo govorili stalno da su naše ostrova naši brodovi, imali smo mnogo ostrova, pa je sve to bilo utvrđeno na pravi način. Informativni sistemi su bili savremeni. Imali smo izvanredan sistem koji smo ostavili u Hrvatskoj u Splitu, jedan od najsavremenijih u Evropi. A naši, recimo, učenici iz Zagrebačke tehničke akademije su najpoznatiji u Evropi bili po broju ovih kompjutera prema pitomcima. Znači, jedan kompjuter na jednog pitomca, to je idealno. Idealno što je moglo da se dogodi, to se kod nas. Koja je to godina? U Evropi. Pa to je negde bilo, znači, pred rat, tamo 88. i pre toga. Vreme je, dakle, gledate Super televiziju, a vreme je i za blok reklama. Međunarodni festival pozorišta za decu. Subotica od 22. do 27. maja. Svetsko. Dziveli. MB pivo. Potpuno prirodna strast. Simex, tradicionalno dobro. Vina sa snagom Štrepčeve krvi. Vinarija Čoka. Sedam slika. Super televizija, gost profesor dr. Svetozar Radišić. Fotografija broj 4, znači slika broj 4 u večerašnjoj emisiji. To je, ovo je već, koliko tu ima zvezdica? Ne zna se koliko. Pa, znači, vreme je, kada sam bio portparol Vojske Jugoslavije, verujte da nisam želao to, ni mi ni na kraj pameti bilo da budem na toj dužnosti. Očekivao sam jednu potpuno drugu dužnost koja je, za mene je bilo ono pravo, mislio sam do kraja karijere da ću biti u nauci. I nudili su mi u nekoliko navrata da budem direktor instituta ratne veštine. Ja sam mislio da mi to zaista priliči, a bila je jedna uprava koja se zvala uprava za naučno-izdavačku delatnost. Pa pošto sam ja doktor nauka, znači bavim se naukom, pa pošto pišem i autor sam, pa sam bio u izdavačkoj delatnosti do tada kao glavni urednik vojnog dela, očekivao sam da su to moje sledeće funkcije. Međutim, kad su me pozvali i rekli su da sam portparol Vojske Jugoslavije, to je za mene bio